Ramon. Ramon.
A, nije me da snima i snima futsal, zato po Biberi, znaš, ili krati, mati internet, da to čekaj da ga mi ustajemo telefon, čekaj. Samo da znam zašto i na gradski će ga igrati, kako samo sad, jer imamo škemu na glavni ostavimo, tako pojma nema. Tako, Karki! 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 Karkale! Karkale! Kaj malo? A še koliko ima?
ne možem se, ne možem. ne možeš? Moram stop da stisnem. Pa stisni stop. Ja faccia Stisni top daj da... Ne možem. Ne možeš. Slušaj, ja faccia top kata go Stisni driblate. stop, Ne možem, Zašto? ne možem. Će si poništi poslije? Da, Ne možeš da nastaviš poslije? Nikako? Da?
Карки! Карки! Каркале! Що таке?